Zoki, ide sezona šljake, turniri, Roland Garros, najbitniji deo sezone za neke tenisere, ja moram budem spreman. Toki si šampione trenirao, od njih napravi nešto, valjda možeš i od mene. Baki, krećemo, šljaka je, potrebne su noge, brzina, eksplozivnost, balans, glava možda, ne treba, balans je u redu, tu smo namešteni, krećemo dalje. Ajde, prelazimo na stomak. Jo. Ajde. Može. Ajmo malo stomak, leđa, izbacuj na mene, kreni, hopa. Oh, Zoki, imaš nešto teže od ovog? Evo, sad ćemo da ovo nastavimo dalje. Mnogo lako. Izleći na sreće, čučem forehand backhand za stomak, leđa. Ajde. Kreći odmah. Moram da ustane. Tako je. A što je bitno ovo? Odradi forehand backhand. Zašto mi je bitno ovo? Kreće stomak, pretvara se u leđa, noge počinju da rade. Bitno je da bude što niži na šljaci, što brži i taj prvi korak da bude što eksplozivniji. Ajde. Ajde da vidim. Znači... Opa. Opa. I onda krenem. Idemo. Odradi forehand backhand u istu stranu. Ajmo. Opa, što brže napred, što niže. Idemo, Baki. Izdigni noge gore u sveću. Ajmo, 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 odličan si. Ajmo, I idemo. I treba samo sveća. I forehand i backhand strana. Kreći, hop. Brže, tako je. Hopa. A, nije loš. I jedna i druga, odličan si. Nisam zarođen, nisam. Svetski. Ajmo Dobre. Dalje. Moram još ovo da radim, ili? Daj mi da idemo, da izlećeš. A imaš neku težu, ovo mogu lako. Ne mogu, ne mogu se ovo da radim. Idemo u sveće čuče. Okej. Gađaj mi je direktno u ljudi. Ajmo, isto kretnje, što brže. Ajmo, hopa. Idemo, Baki. Što brže. Mi ovo pomaže... Ajmo, backhand strana, može. Da imam jači forehand i backhand. Tako, idemo. Daj da vidim kako trčiš na drop shot ovdje. Ajmo, hopa. To je moja specijalnost, drop shot. Idemo brzo, još jedno. Ajmo, forehand strana, bravo, Baki. Ide backhand. Može. Može neka pauza, Zoki? Može. Šalim se, šalim se. Ajde. Nema pauze, radim. Ajmo na drop shot. Opa, može, stigni. Pravi si. Znači, ovo su skroz specifične vežbe za tenis. Djeluje tako lako i lagano. Ljudi obično misle da moraš da ideš u teretanu, da dižeš tegove non stop. Nema toga. Onda ja uradim pet puta sveća sa medicikom, najlakšom od dve kile. I vidiš koja grupa mišića radi. O, sve radi. Idemo sad ko po osnovnoj liniji na Roland Garrosu da se krećemo. Bočno okrenu si ka meni. Dobro. Preskačeš, igraš jako na mene, forehand backhand. Ajmo. Okay. Idemo, hop. Hop. Idemo, Baki. Odigraj. Hop. Preskoči. Hop. Ajmo. Ajmo to brže malo, da vidim. Ajmo, ajmo. Možeš ti to. Hop. Idemo. Odradi jače, jače. Ajmo po paraleli. Niže dole, hopa. Tako je. Ide. S obe noge preskoči, ajmo. Svaka čast, još jedna. Dobar. E, Zoki, pazi. Moraš da učiniš kao da sam ja maksimalno spreman. I da imam snage, znaš. Izvuci se da malo. Da ne spane da sam snage. Izvuci se, idemo malo priprema za servis. Dobro. Ovde se izvuci, Baki. Kompletire potpuni pokret. Dobro. Izađi još malo. Igraš na meni. Ajmo, hop. Nogama, ajmo, ko Rafa. Znači, ovo je za servis vežba. Da. Kompletno nek odradi sve. Idemo još jedna. Može. Dobar. Baki. Pošto ti je forehand, čujem, jača strana, znači se ne vidi kako mi... Kao kod Nadala. Evo, vidiš koliko si jak. Slušaj, koliko... Čekaj, sam vežbao pa je puklo bilo. Hoću da si izlačiš forehand, backhand i sve snage, forehand strana. Paši. Ajmo, što niže. Što niži budi. Idemo, hop. Ili ovo okej? Može, zategni još malo. Tako, idemo. Tu sam. Hop. Izlačenje ovde na forehand strana. Eto. Idemo tamo napred. Brže se izlači ovde. Tako je. Odlično, Baki. Idemo, hopa. Još jaka zahteva najbolje kretanje. Najbolje kretanje. Što niži da budeš, što više pokreta. Proklizavanje mora da bude tačno na vreme. Balans mora da bude. Odličan. Odličan. Okreni se na backhand stranu malo. Ajmo. Jel dvoručnik? Dvoručnik izo. Ajde, idemo.
Bolji nego Novako, sad će više. Odradi ga, opa. Tako je, Baki, ajmo. Niže dole, niže, što brže, hop. Ajmo. Oh. E, ove trake je zatežu dosta. To treba tako ili? Treba, treba, samo što jače rotacija da bude, što niže, ajmo, vrti što brže. Ajmo, hopa. Tako je, nisko. Pređi odmah na volej, Baki, da ako odigraš neki na šljaci, tako je. Idemo, idemo. Fino, nisko dole, odradi neki nisko. Hop. Oj. Dobro, završi sa smećom, samo završi sa smećom, bočno se okreni. Mogu ja forehand volej, volim forehand volej. Može, može. Jedan forehand volej. Nisko, visoko, ajmo, pa pritisni. Pa još jedan, štop. Sjajno. Pa protivnika natera na lob i onda. Oh. Tako je, Baki, tako je. Poen. Svaka čast. Svaka čast, majstor. Sam dobar. Odličan si, nema nam reći. Ne više ne matetiraš, ne mogu više. Ovaj prelazimo na drugi te razgovore kad povratim, da, molim. Zoki, koliko je važna uloga kondicionog trenera danas? U odnosu na neki prošli period kada sve to nije bilo u toliko ekspanziji, danas svaki igrač ima svog kondicionog trenera. Tako je, danas ih prate na svim velikim turnirima, praktično cele godine ih prate na turu. I oni moraju da rade sa njima non stop ili u tenisu to malo drugačije? Pa ovih prvih deset velikih, oni naprave timove koji pokrivaju celu njihovu priču, ovaj metodski ceo rad. Da, kada si rekao godine. Timovi, dobro, tu imamo trenera za tenis, fizioterapeuta, ali kondicioni trener, da li on ima u stvari možda najvažniju ulogu? Znaš kako, ovaj, ranije, šta znači ranije, u smislu pre par godina, ovaj, kondicioni trener bio taj koji je vukao sve velike turnire i celu priču preko godine. Sad su tu i fizioterapeuti, sad su tu i ljudi koji se brinu o oporavku, znači koji je veoma bitan. Tehnološki se malo promenila igra u smislu da ima više turnira, više napora, više, ali metodski je to ostala jedna ista priča. Pa su sada teniseri spremniji nego što su bili ranije? Navodno jesu, zato što su, kažem ti, veći napori, veće zaskinje, kontinuitet rada je brži, ali ponavljam ti, metodika je ista. Isto se radi. Dakle, isto se radi u smislu promenio. Zato što traži veći broj ponavljanja, traži određenu grupu mišića, traži rad koji je usmeren ka metodici neke motorike, kinetike i tako dalje. Ništa tu spektakularne promene nisu se desile. Pojavio se neki jaki Rafa, jedan divni Nole. Fizički on najjači. Pa znaš šta? Kako se to principu, gleda se, ocenjuje se u tenisu sve što je maksimalno, kao snagom, silom, brzinom. A tenis je optimalni sport. Optimalni u smislu kretnje, u smislu ponavljanja, u smislu igre. Dakle, tako da, izvini, pomenuo Nadala. Imamo tu Nusirovu snagu. Kada imamo Novaka sa druge strane, koji je više građen kao teniser. Imamo Novaka, imamo Federera, perfektnih u celoj toj priči. Fleksibilnih, pokretljivih, eksplozivnih, brzih, statičnih. Jel ima neko od srpskih tenisera, da ih ti nisi trenirao? Pa znaš kako, postoji takav. Znaš kako, provukao sam sve kroz ruke, otprilike, u Davis Cupu sam Janka i ostalo, sve. Znači ništa bez kondicionog trenera. Ponosan sam na to izuzetno i to mi je velika satisfakcija, zato što je tenis tu gde jeste i uloga kao i svakom sportu, jaka priča. Svaki, hvala puno.